Zdravo, ja sam Aleksandra i dobrodošli na moj kanal. U ovom videu ću vam objasniti postupak za tapaciranje plastičnih stolica, a na kraju videa ću prokomentarisati kako sam zadovoljna postignutim rezultatima. Uživajte! Dakle, rešila sam da preuredim dve stare plastične stolice koje su bile u stanu koji trenutno renoviramo i odlučila sam se da to ne bude samo farbanje, nego da ih čak i tapaciram. U svakom slučaju, prvi korak jeste da se te stolice prvo dobro operu, pošto su i bile prljave i od krečenja i ostalih radova koji su bili u stanu. Nakon toga sam ih isprala sa vodom i obrisala suvom krpom, tako da su nakon toga mogle da se farbaju. Farbala sam ih farbom Irkom 3 u 1 koja mi je ostala od farbanja prozora i na samom pakovanju piše da može da se koristi i za plastiku, tako da je ovo bila neka vrsta eksperimenta kako će se pokazati ova farba na plastičnim stolicama. Farbala sam i sa valjkom i sa četkom, zato što su stolice takve da prosto valjkom ne možete da pristupite svuda. Farbanje četkom definitivno ostavlja tragove, tako da mora posle opet da se popravi to što je već farbano. Prvu stolicu sam farbala uveče, tako da tu nisam mogla dobro ni da vidim na kraju kakvi su rezultati nakon farbanja, tek sutradan sam mogla da vidim kako to izgleda. I farbala sam dakle samo one delove koji se neće tapacirati, odnosno koji će se videti, a to su nogare, rukohvati i farbala sam i neke bočne delove naslona, pošto ni tada još nisam bila sigurna ni ja kako će onako konačni izgled da bude, a u svakom slučaju činilo mi se da je lakše da ufarbam sve što mogu pre nego što tapaciram, jer posle kad bude tu tkanina to bi sve bilo malo teže. Drugu stolicu sam farbala sutradan, tu sam već mnogo bolje i videla kako sve izgleda i nju sam dakle ofarbala u jednom sloju, posle sam ostavila da se malo osuši pa sam i nju popravila, zato što ne može baš svaki deo lepo da se prekrije u jednom sloju, a takođe sam u toku dana onda popravila i onu belu stolicu koju sam farbala prethodno veče, dakle mnogo bolje se videlo kako izgledaju rezultati farbanja. Na beloj stolici sam imala i par pukotina koje sam isto htela da popravim. Oko tih pukotina sam aparatom za topljenje plastike, ne znam da li ima neki poseban naziv, dakle bušila rupice i kroz njih provukla vezice, dakle to je bilo da kažem tako pripremljeno, a onda sam koristila topljenu plastiku koju sam nakapavala na tu pukotinu i onda na licu mesta vezice vezivala i samim tim pričvršćivala onda tu pukotinu. Tako da imala sam, dakle, ovako to izgleda sa bočne i ovako izgleda sa gornje strane naslona, tako da višak vezice sam odsekla i onda sam nastavila dalje. Sledeći korak jeste oblaganje stolice sunđerom. Prvo sam jedan komad sunđera koji sam imala od ranije, ovaj debljine 5 cm, isekla i stavila na sedalni deo, prskam ih univerzalnim sprejom, odnosno lepkom u spreju i ovde sam malo sela da to pritisnem da se bolje pričvrsti za stolicu, ali uglavnom je lepak dobar i brzo hvata. Zatim sam sunđer, ovaj je od 3 cm debljine, lepila za prednji deo naslona i na jednoj i na drugoj stolici i dodatno sam ga još zavukla iza ovog debelog sunđera da bude čvršćen još bolje. Isto tako odmah sam lepila sa lepkom i malo sam ja svojim sedenjem potpomogla da se to pričvrsti. Odsecala sam ove
viškove sunđera koji su prelazili ivicu stolice i na sedištu i na naslonu. I ovde sam možda to mogla malo lepše da radim, dakle ne treba zaboraviti da ovo nije klasično tapaciranje gde će se heftati, gde će se taj materijal zatezati, tako da nije loše da se bude malo precizniji u tom sečenju. Odsekla sam sve ove delove i koji su prelazili bočne strane naslona i ostao mi je zatim još jedan deo koji sam prekrivala sa prednje strane, to su ovi delovi i rukohvata i naslona, povezani su kao neki trouglići koje sam dodatno isekla i zalepila. Htjela sam da u stvari ove stolice na kraju celog ovog procesa liče na neke foteljice, pa sam zbog toga radila onda i ovaj deo. I na kraju sam još obložila i zadnju stranu naslona, zato sam koristila isto sunđer od 3 cm, dakle to su sve ostaci od prethodnih poslova i ovaj višak sam preklopila, dakle on nije ni predviđen da ostane, ali da bi mi omogućio da ga pričvrstim za stolicu i ovo je bio dakle korak gde sam se zaustavila, ostavila sam preko noći da se sada to sve stegne, već pada veče, tako da ne bih mogla ni da završim ceo posao, znači ostavila sam ovo za naredni dan. I onda narednog dana sam dakle skinula ove stege, odsekla višak sunđera sa svih delova sa koje sam smatrala da mi ne trebaju i naravno da u ovom koraku sada to ne liči baš na nešto specijalno, možda liči kao da nema nade ni da se načini nešto od njega, ali može. Posle toga, odnosno posle nanošenja i stavljanja sunđera, stavljala sam koflin. Ovo je koflin koji ja koristim i prilikom tapaciranja i on prosto omogućava da se ta ivica sunđera ublaži, dakle da bude onako mekši taj pregib kada tkanina ide preko sunđera. Ovaj koflin je od 200 grama, takav sam imala, dakle ne sad nešto specijalno da se mora takav koflin koristiti. Meni su ovo opet ostaci od neke kupovine koju sam prošle godine imala, tako da to koristim dakle za ovaj zadatak. Dakle, opet sam tu nešto minimalno ukrajala da nemam nekog viška previše materijala. Svakako ću ja to kasnije još korigovati prilikom tapaciranja, odnosno prilikom postavljanja mebel štofa, jer se tad najbolje vidi, dakle šta vam smeta, šta je višak, šta treba možda popraviti i tako dalje. Dakle, ukrajam, takođe sam i koflin lepila sprejom za sunđer i onda, dakle, kada se to sve pričvrsti, nakon toga može da se radi tapaciranje, odnosno postavljanje mebel štofa. I ovde možete videti, dakle, obe stolice kako izgledaju nakon što su oblepljene i koflinom i sledeći korak jeste da se kroji mebel štof. Naravno, pošto ovde nema heftanja, zato što su u pitanju plastične stolice, veći deo treba da se odradi tako što se materijal iskroji, prišije i tek onda na kraju minimalna količina tog materijala da se prilepi za stolicu. Samo ovaj proces je u suštini i najsloženiji. Dakle, na licu mesta, i to za svaku stolicu naravno posebno, treba isecati delove materijala, dakle gledati kako se oni uklapaju, kako padaju preko stolice. Naravno, moram unapred da razmišljam
Koji su to delovi koji smeju da se prišiju jedan za drugi, zato što do određenog broja koraka možete da ih prišivate da biste mogli to da navučete na stolicu, a onda opet taj neki deo mora ostati da se ili kasnije prišije ručno ili da se prilepi, zavisi od toga kako želimo da se to uradi. Dakle, ja sam na početku prvo napravila ove delove koji idu preko gornjeg dela naslona i koji su najzaobljeniji. Otprilike su mi ta dva dela bila identična, znači i sa prednjeg i sa zadnjeg dela, tako da sam napravila kao neku kapicu od ta dva dela i zatim sam na prednji deo, odnosno taj donji deo naslona, zatim sam iskrojila deo za njega i tu sam posle dosta razmišljanja, dakle nije išlo ništa baš glatko, procenila dakle da mi taj prednji deo treba da bude dovoljno širok da bi mogao da obuhvati i zadnji deo stolice, odnosno da ga sa zadnje strane stolice mogu da zategnem. Evo kako to izgleda, dakle, kada sam i njega prišila. I sada je taj bočni deo donjeg dela mora da se obujmi oko stolice i da se zategne i to će se tek raditi naknadno. Sada u ovom delu takođe koristim priliku da porubim sve one delove koji se neće spajati sa nekim drugim, nego će ostati, tako da kažem, ti šavovi otvoreni, tako da se ne bi paralo i prosto da estetski izgleda lepše. Sa zadnje strane dodatno moralo da se naprave faltice na ovom gornjem delu, zato što je prosto takav pad stolice. Ja sam tu neke stvari i ručno malo prešivala, prosto da bi mi materijal stajao na mestu, da bih mogla dobro da procenim. I ovde sam iskrojila i ovaj sedalni deo, dakle na ovim prednjim ćoškovima sam pravila ušitke, odnosno ušila tako da tu bude pod pravim uglom. Bočne prednje delove na sedalnom delu sam porubljivala, oni su kasnije bili namenjeni da se zalepe za stolicu. I na kraju sam onda prišila i taj prednji deo za onaj deo na naslonu. Dakle, ovde sada te ušitke na sedalnom delu ušivam i porubljujem dakle sve one ivice koje će se videti sa prednje ili sa bočne strane stolice. Evo još jedna proba pre nego što spojim još i ova dva dela. I ostao mi je još jedan deo sa zadnje strane koji sam morala dakle da iskrojim posebno. On će isto biti polukružnog oblika, pratit će onu liniju na naslonu stolice i njega sam cijelog morala da porubim, pa onda da jedan deo prišijem. Dakle, evo ovdje je još jedno ukrajanje na sedalnom delu bilo i još ovaj deo sam ukrojila da bi se mogla i prišiti deo koji ide preko naslona i deo koji ide preko stolice. I ovaj taj deo sa zadnje strane naslona, dakle iskrojila sam ga u polukružnom obliku i on treba da se da prekrije celu tu, da kažemo, rupu sad koja je ostala na poleđini. Ovde sam ga ja samo opet malo ručno prišila da bi mi stajao na mestu i da bih mogla da vidim šta treba još eventualno da se popravi. Naravno da sam na kraju sve to što je bilo ručno još i mašinski prošila, jer je opet sigurnije da štep bude takav. I ovde sam prišila sedalni deo za naslon i na kraju sam samo gornji deo tog polukruga prišila za
naslon više nisam smela, zato što ne bih onda mogla da navučem sve ovo preko stolice. I kada je konačno još jedna proba izvršena, da se sve uklapa kako treba, odnosno najbolje što može u tom trenutku, ostao mi je još jedan korak prišivanja, a to je u stvari zatezanje ovog srednjeg dela naslona. Ovdje sam također odlučila i da prosečem koflin koji mi je prešao iz jednog dela je prešao preko sunđera između sedišta i naslona i nisam mogla da uvučem taj šav u stolicu, mnogo bolje tako izgleda, tako da sam ga ja prosekla i onda sam tako uspjela lepo da zategnem i sedalni deo i naslon. Ovdje sam smislila kako ću da rešim taj problem zatezanja cijelog tog, dakle, prednjeg donjeg dela naslona iza stolice. Setila sam se ovih širokih lastiša koje imam, tako da sam njih prvo prišila sa desne strane i procenjala sam da su mi dovoljne te 3 trake, znači njih sam prišila ručno, drugačije ne može, za desni deo ovog panela materijala i zatim sam to prvo pričvrstila ziher nadlama na suprotnu stranu da vidim dakle koliko je dovoljno i gde će da bude kraj te gume, odnosno gde treba da se prišije, a onda sam također i taj deo uradila ručno prišila i onda sam nakon toga konačno mogla i da pristupim lepljenju. Dakle, koristila sam pištolj za topljenje plastike i lepila sam na sledećim mestima. Znači ovaj prednji deo stolice, to sam zalepila sam zatim ove bočne delove. Ovdje sam još malo odsecala viškove, vidi se dakle nešto što vam smeta, može slobodno da se seče i naknadno. Ovdje sam ugurala jedan deo tkanine zato što mi sam malo više odsekla u tom delu gde je rukohvat, pa se malo video sunđer, to me je smetalo, pa sam onda ubacila prosto jedan komadić štofa. Pričvrstila sam ovim stegicama malim, da one drže neke delove koji su malo više zategnuti, pa da se ne bi pomerili dok se ne zalepe skroz. I na kraju mi je ostao još i onaj zadnji deo naslona. Tu sam lepila i ovaj deo koji nisam mogla da prišijem, njega sam također lepila tkaninu za tkaninu, a također sam onda i konačno taj deo zalepila za donji deo stolice. Evo da vidimo ovdje sada šta sam radila, još uvek su to u pitanju ovi bočni delovi. Dakle, ovdje sam lepila i tkaninu, sad ne može da se vidi lepo od mene i od svetla. Dakle, zalepila sam i tkaninu, a zalepila sam onda i tkaninu za stolicu. Ovdje sam morala da se također poslužim stegama zato što mi je materijal bio isečan u knap i evo na kraju kako izgleda ova stolica. Za drugu nisam snimala postupak zato što je identičan je ovom postupku, naravno uz korekciju nekih oblika koje sam tamo morala da primenim spram same stolice, ali sve u svemu zadovoljna sam kako izgleda. Videli ste postupak i priznaću da nije bilo ni malo jednostavno. Ono što je lako u ovom
postupku jeste farbanje, jeste lepljenje sunđera i lepljenje kuflina. Najkomplikovaniji deo je definitivno bilo ukrajanje materijala. Dakle, za to treba i strpljenja i treba malo da imate iskustva u tome. Zašto ja ovo sve radim? Zato što sam sebi postavila izazov, a to je da u stanu koju trenutno sređujemo preuredim sav namještaj koji se u njemu nalazi, pa se tako našao, odnosno došao je red i na ove stolice. Nisam želela da to bude nešto jednostavno, zato što volim izazove. Što se tiče samog materijala, ja sam većinu stvari imala, tako da je moj jedini trošak ovde bio kupovina lepka u spreju i ovog meblu štofa. Ono što još mogu da kažem jeste da ovakve stolice ne mogu da stoje na otvorenom, nego će biti na zatvorenoj terasi, tako da ne mogu da kisnu i neće biti izložene vremenskim nepogodama. Ima tu par stvari kojima nisam baš zadovoljna i ne znam kako će se pokazati do kraja. Nisam sigurna za farbu kojim sam farbala stolice koliko će izdržati da stoji na njima, jer sam već primetila da prilikom nekog udarca farba hoće da se odlepi. Nisam sigurna ovaj lepak plastični koliko će da drži, nikada nisam lepila materijal na plastiku, tako da to ne znam koliko je pouzdano. I to je to, mislim, nisu ispale savršeno, znam još što je savršeno, ovo nije bilo savršeno sigurno, ali postoje stvari opet koje sam naučila i koje ću onda moći da primenim za neki sledeći put. Vi mi pišite u komentarima kako vam se uopšte čini ovakav jedan projekat i da li bi se iko usudio da radi ovako nešto. Vidimo se uskoro u nekom novom projektu, do tada pozdrav!